Više od 600 diploma funkcionera i zaposlenih u gradskoj upravi u Kragujevcu poslato je u ministarstvo na proveru. Zašto se sumnja u njihovo obrazovanje i šta će biti sa onima koji su lagali? To ćemo pitati Sanju Tucaković, većnicu iz Kragujevca, a ima li među medicinskim radnicima onih čije bi diplome trebalo proveriti? Ima. To tvrdi predsjednica sindikata medicinskih sestara Radica Ilić, koja će također biti naš gost. Sada da čujemo vas, gospođo Tucaković, dobro jutro. Imamo li vezu? Dobro jutro. Zbog čega ste se odlučili na proveru svih ovih diploma? Svih 600? U toku je reorganizacija svih poslovnih procesa u gradskoj upravi, analiza rada, izmena organizacione strukture, dopuna opisa poslova radnih mesta, izrada procedura kojima će se tačno precizirati šta koje radno mesto, na kom je radno mesto, koji posao potrebno obaviti, u kom roku i tako dalje. Znači, pojačava se odgovornost kroz procedure za rad i u sklopu cele te priče pojavili su određeni zaposleni sa izražavanjem svog nezadovoljstva, da su oštećeni jer neki drugi zaposleni su tu na nekim boljim možda pozicijama bez stečenih diploma na legalan način. U takvim okolnostima gradonačelnik naš Nikola Dašić donio odluku i smatra da je jedino ispravno i pravedno prema svim zaposlenim koji su se svojski potrudili da dođu do tih diploma, odrekli se mnogo toga, kako oni, tako i njihove porodice, da se izvrši provera kompetencija svih zaposlenih u gradskoj upravi. Dakle, i ne samo zaposlenih, nego i funkcionera. Tako da smo svi u istom položaju i svaka diploma će biti proverena. A otkud te sumnje? Znači, imate sumnje samo na osnovu toga što su se neki žalili. Šta će se desiti sa onima za koje eventualno utvrdite da imaju lažnu diplomu? Sve će biti u skladu sa zakonom, kako zakon kaže. Znači, ukoliko je diploma falsifikovana, zakon kaže da ide otkaz ugovora o radu, odnosno prestanak radnog odnosa. Ukoliko je diploma falsifikovana kod funkcionera, doći će do novog imenovanja. Tako da, kako zakon kaže, ništa mi tu nećemo posebno samostalno da odlučujemo. Zakon je propisao šta se radi u kom slučaju. Skoro je 12 godina prošlo, ako se ne varam, od afere Indeks. To je bila najveći korupcioni skandal u našoj zemlji. Jeste li vi možda zbog toga više oprezni nego što ste inače bili? Pa ima svega toga. Znate da nije to samo u Kragujevcu, širom regiona, ne u Srbiji, možda i ne znam što se dešava dalje, ali znate da postoji dosta priča o tome, nešto je dokazano, nešto nije dokazano, ali eto, nismo znali što drugo da radimo, smatrali smo da je to jedino pravedno i ispravno i gradonačelnik je donao odluku da se ide ovim putem. I smatramo i da je to jeste jedan jedini ispravan put, jer svakako bi ostalo i dalje bi ostala ta pitanja da li su neki radnici kažnjeni na taj način što je neko falsifikovao diplomu ili je stekao od neke neakreditovane institucije i ima tu dosta nekih međusituacija. A obećavate li vi sada nama da ni najviši funkcioneri neće biti zaštićeni? Naravno, naravno. I moja diploma će biti poslata ili je već poslata, gradonačelnikova također, tako da nema zaštićenih definitivno. I posle toga tu se ne završava, znači ništa nije odrađeno. Ako mi sad to pošaljemo, napravimo neki presek i nastavimo dalje na isti način. Znači u budućem periodu, prilikom pre zapošljavanja ili pre postavljanja određenog funkcionera na neku ovu funkciju, diploma će biti poslata na proveru. Odnosno ime, prezime, datum izdavanja, broj diplome određenoj obrazovnoj instituciji, odnosno obrazovnoj instituciji koja je upisana na diplomi. I tu, znači, i srednja stručna sprema i fakultet, doktorat, šta god je. Sve će se proveravati. Verujem da su i građani pozdravili ovaj vaš postupak, ovu vašu odluku, da kažem. Hvala vam, gospođo Tucaković, hvala što ste govorili za jutarnji program Prve. A sada razgovor nastavljamo sa Radicom Ilić iz sindikata medicinskih sestara i tehničara. Dobro jutro. Radice, hvala vam što ste došli u naš jutarnji program ovoga jutra. Hvala na pozivu. Kada pričamo o lažnim diplomama, sad neki gledalci će reći pa nije strašno ukoliko je knjigovođa, računovođa kupio diplomu, on je vremenom naučio kako se to radi, ali je strašno ako medicinski radnik kupi diplomu.
Pa ja sa žaljenjem moram da sada kažem da i mi u zdravstvu nismo imuni na to. Ima i tih ekonomista i pravnika sa tim, što bi se reklo, fake diplomama, ali oni nisu u našem fokusu. Sestri i tehničari imaju velike očekivanja od sindikata da se tome stane na put. Naravno da nije isto kada vi ne umete da aplikujete lek, kada ne umete da pronađete venu, kada ne znate koji lek sa kojim nije kompatibilan. Tako da mi već godinama na ovu temu pokušavamo da spasemo zdravstvo od najezde kupljenih ili dobijenih diploma. Mi stvarno ne znamo da li ih oni kupuju ili ih dobijaju, ali svakako je to jedna pojava koja jako frustrira sve nas koji smo deo tog državnog zdravstva. Ali šta možete vi da uradite? Šta vi radite u tim situacijama? Kada obratite pažnju, kada vidite ili vam se požali neki pacijent, kada vidite jednostavno da neka sestra ne zna posao? Pa da vam kažem, to je onaj najgori deo priče. Sve se onda svali na pleća onih koji znaju svoj posao i one praktično rade za još jednu ili dve ili tri u sistemu. I to je ona priča koju mi pokušavamo da nametnemo i gde pokušavamo da Ministarstvo zdravlja pomognemo da se tome stane na put odmah i da se napravi jedna revizija, zato što mi tvrdimo da na Birovu za zapošljavanje postoje medicinske sestre i tehničari svih profila. I sada da pomenem, zamera mi se, pričamo sestre tehničari. Mi kada pričamo, sindikat kada priča, pominje, naravno priča i o fizioterapeutima, laborantima, radiološkim tehničarima, pedijatrijskim sestrama i nekog ću opet verovatno zaboraviti. Ti ljudi trpe ogroman teret profesionalno i fizički. Znate, nije normalno kada vi dođete u smenu sa koleginicom koja ne zna svoj posao, koja je dobila diplomu. Vi apsolutno morate da radite iz nju. Radite, ja vas sve razumijem, to je stvarno strašno. Ali još gore tom pacijentu koji dođe kod... Pa mi smo pokušali da pošaljemo poruku pacijentima da ako ih jednog dana na vratima zdravstvene ustanove sačeka neko ko je kupio diplomu, taj minut, dva, koji je dragocen da se njemu spasi život, će biti prokockan, izgubljen. Dakle, ako tu bude sestra koja je kupila diplomu ili je dobila, ona neće moći efikasno i brzo da pronađe venu, što je ključni moment da se pacijentu spasi život. I mi pokušavamo, međutim, to je takvo jedno vrzino kolo. Zdravstvo trpi propuste nekih drugih resora. Ja se usuđujem da kažem da je te propuste pravilo Ministarstvo prosvete, koje je akreditovalo razne programe, raznim školama privatnim, dozvoljavalo da... Kurseve. Kurseve. Pa ako vam kažem da je u poslednje vreme ide priča da se za 15 dana može dobiti diplome medicinske sestre, onda je vrag odneo šalu. Onda je ovo stvarno 12 i mnogo minuta i ja smatram da je i stvarno sada konačno vreme da država zauzme stav, da preispita sve te diplome, da angažuje sestre koje sede na birovu i koje hoće da rade u sistemu. One će lakše naučiti posao od ovih koje ga nikada neće naučiti. One imaju strah. One, ako prenebregnemo činjenicu da ne znaju, one imaju strah. I to parališe. Zamislite vi jednu... A strah dolazi od neznanja. Tako je. Zamislite vi jednu sestru pored umirujućeg pacijenta koju parališe strah zato što ne zna svoj posao. Pa treba li više od toga? Treba li još nešto reći u prilog te činjenice? Da li vi znate otprilike koliko postoji takvih ljudi, takvih sestara koje su jednostavno nestručne? Mi taj podatak nemamo. Mi samo ovako iz realnog života, idući po tim ustanovama gde imamo sindikat, a nemamo u svakoj ustanovi sindikat, onda vidimo da je to problem broj jedan. I u ovo vreme kada nas zadesilo ovo sa epidemijom, njima nije toliko bio teret posla koliko je bio teret odgovornosti za one koje je pored njih. Ja mogu da vam ovde nabrojim nekoliko tako bizarnih incidenata, ali prosto nije trenutak, nije ovo emisija tog tipa. Ali možete da kažete neki bizaran incident? Da li svaka medicinska sestra mora da zna da priključi infuziju, na primer?
Evo, ovako ću da vam kažem. Naravno da mora da zna, pa to vam je azbuka. Evo, ovako se desio incident u jednoj COVID bolnici i naravno da to nije stiglo do ministarstva. Ja verujem da bi se intervenisalo da je ta medicinska sestra našem kolegi slučajno koji je bio zaražen od korone aplikovala lek fraksiparin u potpazušnu jamu. E sad, šta je taj lek? To je lek koji se daje protiv zgrušavanja krvi. E sad, zbog čega je ona taj lek aplikovala u potpazušnu jamu? On je čovjek bio u šoku. On kaže, imao sam kiseonik na licu, nisam znao šta mi daje, nisam mogao da reagujem. To se desilo pre mesec dana. I naravno, te stvari zataškavaju ljudi koji, pretpostavljam, ja neću da prihvatim da oni ne znaju. Ja verujem, ako neko vodi jednu zdravstvenu ustanovu, da on odlično zna ko u njoj radi. Ali naš je posao da mi ministarstvo bodrimo, da se takvih ljudi oslobodimo ili da im damo priliku da se oni obrazuju kvalitetno onako kako to tretiraju u zemljama Evrope i onda je sve okej. Radice, hvala vam na gostovanju. Ja se nadam da će ova naša priča dopreti do tamo gde treba i da će ministarstvo reagovati, jer ovo je zaista veliki problem. Ja samo dozvolimo da se ovakve stvari ponavljaju. Ja samo jedan sekund. Ovo nikada nisam uradila, ali iz poštovanja prema mojim kolegama i službi u kojoj radim. Ja danas nisam na poslu, oni rade za mene i svi su kvalifikovani. Ja ih pozdravljam ovom priliku. Evo i mi pozdravljamo sve kvalifikovane medicinske radnike i želimo im puno sreće. Još jednom hvala. Hvala puno.